Kupila sam 30 komada jaja od seljaka. Jako je bitno da nisu jaja iz prodavnice, trebaju nam neoprana jaja. Ako je neko od jaja baš ovako uprljano, očistite ga sa četkicom. Znači baš ovako ako su uprljana, lepo ih očistite, jako je bitno da ih ne perete. I nikako za ovaj recept ne treba da uzimate kupovna jaja. Ništa nije strašno ako ima i malo nečistoće na njima. I sad idemo dalje po receptu. Pripremila sam teglu i sada ću u teglu spuštati jaja. To radite veoma pažljivo. Nagnete ovako teglu i spustimo jaje. I tako ćemo svako sledeće jaje i koliko može da stane. Napunila sam teglu sa jajima i sad ćemo pripremiti preliv. Ja ovde imam gašeni kreč. Ako ne možete ovako da ga nađete, možete naći i gašeni kreč u prahu. 2 supene kašike razmutit ću u 700 ml vode. Naši stari su premazivali zidove kuća sa gašenim krečom, jer gašeni kreč dezinfikuje prostorije i ne dozvoljava bakterijama i gljivicama da se razvijaju. Gašeni kreč se takođe koristi i u voćarstvu, premazuju se stabla drveća da se zaštite od raznih bolesti. Gašeni kreč koristi se i u prehrambenoj industriji. Razmutila sam gašeni kreč i sada ću preliti preko jaja. Inače, gašeni kreč napravit će zaštitni film oko ljuske jaja i zaštititi od bakterija i tako očuvati celo jaje. Teglu sada zatvaram i čuvamo na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljena jaja mogu trajati i do... I kada se kreč slegne, ovako će izgledati tegla. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde imam 1,5 kg svinjske plećke i prvo što ću raditi, iseći ću na manje komade. Evo ovako ove veličine. Ovako isečeno meso prebacit ću u činiju. Meso ostavljam na stranu i seći ću 3 glavice crnog luka. I crni luk ću iseći na rebarce. Iseckan luk prebacujem u činjenicu. Luk je iseckan i sad ću iseckati 2 šargarepe. Šargarepe ću iseckati na koluto. Prebacit ću i šargarepu u činjenicu i nastavljamo dalje po receptu. Sad ću začiniti meso, prvo ću dodati 2 kašičice soli. Dodat ću bibera, pola kašičice, njega dodajete po ukusu. Dodat ću kašičicu suvog začina.
beli luk u granulama, 1 kašičicu i crvene slatke mlevene paprike, 1 kašičicu. I sad ću meso i začine promešati i sjediniti. Ovde sam pripremila i tegle koje sam prethodno sterilizovala u reri na 100 stepeni 30 minuta i sada meso punim u tegle. Jedan red ređamo dole po dnu. Tako radimo i sa sledećim. Sledeće što ređam je seckani luk. Njega stavite ovako preko mesa. Vidite koliko je meni ostalo luka, malo su veće glavice. Vi stavite po ukusu koliko vi želite, ali nemojte preterivati. Onda opet idemo red mesa. Malo pritisnite. I tako poređamo u sve tegle. Sad od povrća ja ovde dodat ću grašak. Isto poređate odozgo preko mesa. Njega stavite isto po želji koliko volite. Poređala sam grašak i sada odozgo stavljam kolutove šargarepe. Vi možete ovo ređati kako god vi volite, naizmenično. I na kraju zatvaramo tegle, punimo sa mesom. Imam i 3 čena belog luka koje ću staviti u teglu. Samo ovako ugurate sa strane. U svaku teglu dodajem i po kašičicu sirćeta 9%. Pre zatvaranja obrisat ću vrh tegle da može poklopac da nalegne lepo. I na kraju ih zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Čvrsto stegnite svaki poklopac. U veću šerpu na dno ću staviti krpu i poređati tegle. Naliću sa vodom do visine poklopca. Ovako šerpu stavim na šporet, poklopit ću je i kuvati 3 sata na nižoj temperaturi. Evo 3 sata je prošlo i sad ću izvaditi tegle iz šerpe. I ovako izvađene tegle ostavit ću sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto i mogu da stoje tako do godinu dana. Ja ću ostaviti da se ohlade, prekriću sa peškirom, pa ćemo kasnije otvoriti da vidimo kako to izgleda. I sad ću otvoriti jednu teglu da vidimo kako se sve to lepo skuvalo. Evo ja ću sad ovo izvaditi. Tegla je još malo vruća. Ja sam htela da vam pokažem da vidite kako ovo izgleda. Pa ćemo sad sve ovo lepo izručiti u tanjir. Evo pogledajte kako se sve lepo raskuvalo i imate ceo obrok na stolu. Možete poslužiti uz vašu omiljenu salatu i uživati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 600 grama šarenog pasulja i sad ću ga sipati u šerpu. Zatim ću sipati litar vode.
Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i kada voda proključa, kuvaću 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseći ću slaninu. Iseći ću ovako na srednje šnite. Iseći ću 100 grama slanine. Isekla sam slaninu i sada ću iseći 2 glavice crnog luka. Isekla sam luk i sada ću iseći jednu šargarepu. Pasulj je kuvao 5 minuta i nosim ga sad na ispiranje. U tiganj ću staviti 1 kašiku svinjske masti. I sačekat ću da se mast istopi. Se istopila i spuštam slaninu. Prokručit ću slaninu sa obe strane. Dodat ću i povrće. Pa ću sve promešati. I pržit ću sve zajedno 5 minuta. Sve sam propržila i sada punimo teglu. Tegle sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta i sada ću ih napuniti sa pasuljem do 1/3 tegle. I tako idemo redom. Sad u svaku teglu stavljam slaninu. I sada ću sipati povrće. Zatim ću dodati beli luk u svaku teglu. Od začina dodajem so po pola kašičice. Suvog začina isto pola kašičice. Po kašičicu slatke mlevene paprike. Sipat ću po kašičicu 9% sirćeta. Obrisat ću vrhove tegli, da poklopac lepo može da nalegne i da se zatvori. I nalivamo sa toplom vodom. Do ove visine. I tako sve tegle. I zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcem. Pripremila sam šerpu, na dno stavljam krpu i unutra tegle.
i sipat ću u šerpu toplu vodu. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću šerpu, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu i kuvajte 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ćemo tegle iz šerpe. I ovako tegle ostavite da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Tegle su se ohladile i sada ću otvoriti jednu da vidimo kako je jelo ispalo. Ovo je znak da je sve dobro odrađeno. Evo, pogledajte kako je pasulj ispao fantastično, lepo se raskuvao, odličnog je ukusa i imat ćete uvek spreman obrok. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg crvenih paprika i prvo što ću raditi, opreću ih. Oprala sam paprike i sada će mi trebati pleh koji sam obložila sa papirom za pečenje. Paprike ću poređati u pleh, a rernu uključite već da se dobro zagreje. Ovako poređene paprike nosim sada u rernu koja je prethodno zagrejana na 250 stepeni. Paprike ću sada ubaciti u rernu, a ovu rešetku uvek dignite da bude bliže gore grejaču. I stavljamo da se peku. Koliko se peku, ja ću vam reći koliko sam ih ja pekla. I evo kako izgledaju paprike, sada ću ih izvući iz rerne. Ovako treba fino duvati gore koricu da potamne i sada ću ih okrenuti na drugu stranu i ispeći ih i sa druge strane. Koliko se peku, to sve zavisi od vaše rerne. Okrenula sam paprike i sada ih vraćam u rernu da se speku i sa druge strane. I evo, paprike sam ispekla, evo kako treba da izgledaju. 20 minuta su se pekle prvo sa jedne strane, sa druge strane idu kraće, zato što je rerna već i dovoljno ugrejana, a to sve zavisi do paprike i do rerne. Uglavnom, one treba da izgledaju ovako. I zatim ću ovako pečene paprike prebaciti u šerpu. Paprike ću poklopiti da se potvare, da možemo lakše da ih oljuštimo. Evo, paprike su odstojale i ohladile se taman dovoljno da možete da ih držite u ruci i sad ću ih oljuštiti. I sad ćemo oljuštiti paprike. Evo vidite kako se lako ljušte. Skinut ćemo ljusku. I očistit ću i peteljku i seme. Seme ne morate detaljno da čistite. Ja uvek malo ostavim. Meni moja svekrva uvek govorila ostavi malo semenke od paprike, zdrave su za creva. Evo, ovako i idemo dalje da čistimo paprike.
Evo vidite kako to lagano se čisti. Okrenemo na drugu stranu i idemo peteljku i seme koliko god možete. Ali kažem vam, ostavite, zdravo je za creva, neće ništa škoditi. I tako ćemo čistiti sve paprike. Evo, paprike sam očistila i sada ću ih iseći. Preseći ovako na pola i iseći na krupnije malo komade. Vi možete seći kako god vama odgovara. I tako ću iseći sve paprike. Evo, isekla sam papriku i prebacit ću je u činiju. Papriku sam preručila u činiju i sada ću iseckati 10 čenova belog luka na listiće. Evo, beli luk sam isekla i sad ću iseći jednu veću vezu svežeg peršuna. Sada ću papriku začiniti, dodat ću jednu kašičicu soli. Zatim 100 ml 9% sirćeta, 100 ml ulja, dodajem iseckan peršun i beli luk. Pa ću ovo polako promešati da se sve lepo sjedini. Evo, promešala sam i sada ću ostaviti ovako papriku da odstoji pola sata, da se ukusi lepo sjedine, pa ćemo kasnije vidjeti da li treba da se dotera, da se doda još malo sirćeta ili soli. Evo, paprika je odstojala nakon pola sata, ja sam probala, nama odgovara ovakav ukus, vi možete doterati po svom i sada ću da punim u prethodno čiste i sterilisane tegle. Evo ovako i idemo sve do vrha. I evo, teglu sam napunila i sada idemo da odredimo tako sve tegle. I evo, napunila sam tegle, meni od ove količine paprika ispalo 2 tegle. Sada ću zatvoriti sa čistim i novim poklopcima i idemo na pasterizaciju. Sada ćemo pripremiti sve za pasterizaciju, treba jedna veća šerpa, na dno ću staviti krpu, unutra ću staviti tegle i sipat ću vodu do visine poklopca. I evo, napunila sam vodu, nosim na šporet, od momenta kada voda proključa, pustimo samo da voda struji i pasterizujemo 35 minuta. I evo, pasterizacija je završena. Ostavite da se tegle postepeno ohlade u vodi, nakon toga nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!